trenutno stanje je da dece ima manje, što znači da mi ne možemo da ismislimo odeljenja koja ne možemo da formiramo. To je činjenica i to je za ceo grad i prisutno je u svim školama. Samo što je u nekim školama bilo po 5 odeljenja u razredu, pa kad se smanje na 4, to se manje vidi i manje uočljivo. Ako nas je bilo po 3 odeljenja, pa kad budu sad 2, ono kad neko čuje sa strane izgleda manje. Međutim, u svim školama se smanjuje broj odeljenja, s tim što naša škola se nalazi u delu grada gde je prisutan odliv stanovništva prema centru, prema drugim delovima grada, gde postoje zgrade, mladi kupuju stanove. Tako da mi jednostavno imamo taj problem da imamo u našoj okolini mnogo manje dece nego što to imaju druge škole. Inače, u svim školama se bukvalno podjednako smanjuje broj odeljenja, samo što je to kod nas uočljivije, jer smo od 3 odeljenja sad upišemo po 2. Ove godine bi bilo lepo da upišemo 3, ali možda ćemo da upišemo i 2. Sve zavisi od broja učenika, međutim, kažem vam, odliv je prisutan i u ovom kraju nema dovoljno dece. Koliko su u ovom trenutku dece upisalo vašu školu? Pa imamo u ovom trenutku za 2 odeljenja. A da li ćemo imati za 3, vidjet ćemo.